Dragić, Surade Sađevi i Cakan ustrali smo na promociji albuma njene koleginice i drugarice Suzane Jovanović, a ona je za naše kamere na početku odmah otkrila koliko je vremena trebalo da se sredi, jer izgleda fenomenalno. Hvala vam, zbunili ste. Izgledate nikad lepše. Hvala. Pa koliko vremena treba vama da se vi lepo spremite za jedan događaj poput ovoga? Pa sad ću da vam kažem, počela sam u 6. Znači, to otprilike, pa nije, 2 sata? Pa nisam čak išla ni kod šminkera, nisam išla ni kod frizera, sve je ovo od juče. Mislim, ne šminka. Sama svoj majster, jel tako? Frizura je od juče. Da, jeste sama svoj majster. Tako lako, malo sednem, odmorim da vidim šta bi ja to obukla i onda u glavi imam skockanu kombinaciju, uletim u ormar i obučem se. Dosta njenih mlađih koleginica se žalilo da se tokom koronavirusa opustilo i ugojilo, ali sa njom nije takav slučaj. Ja sam smršala u ovom... Koji je recept za to? Pa nije recept, ne jeda. Nema tu recepta. Pa nisam ja neki gurman baš. U suštini nisam ni neko ko ne jede. Ja samo ne jedem slatkiše, a volim da ih pravim. Tako da... volim da kuvam, da i kuvam, ali i jedem, ne kažem da ne jedem, ali eto, ne jedem neke stvari koje verovatno goja, malo po prirodi sam tako. Otkrila nam je i šta joj je najteže palo dok nije radila skoro godinu i po dana. Što ne radim. Da, što ne radim. U svakom smislu to bude prvih nekoliko meseci simpatično, kao što se nešto događa, nismo sami u svemu ovome, nije ono da je samo nas to spopalo. Pa nekako imate neku vrstu olakšanja, ali u svakom slučaju falilo mi je to da se izlazi, da se radi, da se družimo. Najgore je bilo što nismo mogli da se družimo ni sa kim i to je bio najveći problem. Sad je već to drugačije, sad se malo više družimo, sad se posećujemo i sad smo odmah s osmehem na licu. A onda se desio preokret i u naš intervju se uključio i njen suprug. Jača polovina da šmugne. Pa ja ne znam, evo on je tu. Jače polovina, osjeći da doziš malo. Jače polovina. Dođi malo kod mene da ne bežeš. Daj ti. Kaže i ti nešto. Što ja sve. Ja sam to kazao da sam kao dinosaurus. 25 godina sam sa njom, stalno, uz nju. Pa onda sam i ja dinosaurus. Ne, to sam da kažem veran. Nismo dinosaurus. Je li teško da kažeš da